Ćao ekipo, dobrodošli u novi video, ljudi moji, imamo opet da radim, naravno, kao i uvek, ja uvek imam nešto da radim na svojoj farmi, ali dobro, moramo da radimo nešto da bismo nešto zaradili. Hvala za dobro i lajkujte ovaj video na samom početku, krećemo u akciju, kao što znate, svakog dana u 10 izlazi nova epizoda. Tako da, ovo je, ako se ne varam, 99. I da, možemo sad mi da krenemo, ljudi, da radimo. E, ljudi, prvi zadatak za danas je da vidimo ovdje šta se dešava. Iz nekog razloga ovo neće da se prihvati. E, sad, šta je u pitanju, nemam pojma, iskreno. Evo vidite, iz nekog razloga neće. Tako da ću ja ovo sada da ostavim tu. Meni to ne treba tamo na farmi, tako da to ćemo tu da ostavimo. I onda idemo da skinemo sa nakaze. Ono za palete, to je ostalo tamo na njoj, tako da to ćemo sada da skinemo, čisto da ne stoji tamo na nakazi. U, brati, jel moguće da smo udarili ovdje? A jevi ga. Okej, idemo dalje. Možemo nekako to da osmislimo. Dobro, ovo sam sada uzeo, sad ne znam gdje da ga ostavim, realno. Možemo negdje ovamo da parkiramo, samo čisto ono neka stoji, da jednostavno možemo da radimo. Šta ja znam kad zatreba. I ljudi, trebamo da završimo onaj drugi deo tamo, njivčuge, one nove. Mislim, to je ono zabavno, tako da ćemo to negdje da odradimo danas. Samo da vidim nešto. Mislim da trebamo da uzmemo jedan plugić. Da vidimo, evo ovdje imamo nešto. Realno, on može dosta toga da odradi. Samo malo ovako, ovo ćemo da stopiramo. Znači, stopirao sam, ljudi, vreme. I sad već možemo da uzmemo, pa ja ne znam, ajde ovaj da uzmemo veći. Ovo realno on može da vuče. Kao što vidite, piše 57 kW i 77 konjskih snaga. Tako da, hajde, pa možemo, neka bude crvene boje. Da, malo ćemo više da potrošimo para, ali dobro, dobili smo na osnovu ovih bašta i na osnovu zarade od vetrenjača, tako da to nam je super. I mislim da ćemo danas, ljudi, još nešto da izgradimo, da pogledamo ako možemo. To nam donosi veliki profit, tako da mislim da je prava stvar da uložimo još para u tako nešto. I to će da nam bude jako dobro, ja mislim. Evo ovako, ovdje ćemo sad levo i lagano idemo do šopa da uzmemo plug i da krenemo. Opa, ne brate, ne to da radiš. Okej, idemo pun gas i da odradimo ovaj posao koji već imamo započet od, pa ja ne znam koje epizode, ali uglavnom to sada treba da dovršim i onda možemo, šta ja znam, da spremamo dalje sve što nam treba, da gradimo još neke objekte, da zarađujemo pare i da se bližimo milionu ako možemo. Opa, evo ga, to je to, Rocky, bravo. Ja mislim da ovo on realno može, nije velika colaža pluga, tako da ja mislim da možemo ovako to da odradimo. E, pet brazdice, ovo će da bude bruka, znači kupili smo plug koji će da nam skrati bukvalno vrijeme rada, tako da tu smo ono na dobitku. Vidjeli ste i sami kako piše u shopu da može ovaj 90 da vuče njega, tako da to je lagano. Ajmo prvo da odradimo, ljudi, ovaj deo ovdje, pa onda da nastavimo sa livadom. Pošto ja planiram ovdje da izgradim opet neke objekte, to ćete sve da vidite kasnije. Znači, tu ćemo da napravimo svašta nešto, jednostavno hoćemo što pre da zaradimo neke pare. Nećemo da prodajemo, ali uvek hoćemo da kupujemo nešto. A video sam dosta komentara tipa kao, pa ako budeš kupovao ili ako ne budeš kupovao, kao skupit ćeš brže. Pa nije fora da ne kupujemo, fora je da kupujemo i da ulažemo. Znači da ulažemo i da stignemo do tog miliona. Mislim da realno možemo. Tako da to nam i nije neka ono opcija, sad ne znam zašto da ja ne kupujem. Jednostavno kupovat ću i zaradit ću, skupit ću pare, tako da to nam je ono realno najbolje. Je sad imamo puno poslova, puno nekih zajebancija, ali u suštini možemo jako dobro da se snađemo. Evo vidite, recimo uzeo sam ovo da mi ide brže posao i to su ono pametno potrošene pare. Ja bih rekao, u komentarima pišite da li je dobar, ja mislim da je brutalan, iskreno. Završava nam veliki deo posla, tako da to nam je ono baš super.
Ovdje moram još jednom, ljudi, da prođem, da završim. Evo ga, opala, Rocky, to je to. Ajmo još jednom da prođemo. Evo ga, pa, jednom na dole, jednom na gore i mislim da sam završio ovaj deo. Ali tamo imamo, opa, gle, ovdje mi je opet ostalo, brad. Nisam navikao na ovaj plug, malo je drugačiji od ostalih, ali dobro, nije toliko loše. Završavamo posao, to nam je najbitnije i imat ćemo ovdje jako veliki profit. Kao što znate, stavit ću najverovatnije soju. Na cijelu njivu, mislim, jako je velika, ja mislim da je bukvalno najveća njiva na farmi i da će to da nam bude ono baš dobro. Imaćemo, pa ja se nadam, bar desetak hiljada sa ove njive ili šta ja znam, ako odradimo sve lepo možda to čak bude i više. Jako je velika, široka, tako da mislim da će biti i široka zarada, braćo, tako da to nam je jako dobro. Evo ga, fino, ovo smo završili, ljudi, i kao što vidite, jako dobro ono radi sve, tako da usklađeno je koliko toliko, nije nešto prevelik plug, tako da nam je super. I da, sad moramo ovdje da uključimo ovo da možemo i travu da oremo, tako da i to ćemo da odradimo. Ajde, pogledat ću, evo ga. To je to, Rocky. Ajde, gas. Ma da, ovo čak ide jako lepo. Meni je ovo baš zanimljivo, ljudi. Iskreno, jako fina opcija gdje koristimo 590 i novi veći plug, tako da nam ide jako brzo. I čak kad nam zatreba tamo negdje na onom polju, možemo opet da se snađemo sa njim. Jednostavno, dobar je. Ajmo da prođemo na drugu stranu. Ovdje ćemo pa jako puno da potrošimo vremena. Ali dobro, ova epizoda neka bude bukvalno cela ako treba, ali da odradimo kako treba sve. Jednostavno hoću da ono bude savršeno i da možemo dobar profit ovdje da napravimo. To mi je cilj, tako da sada ćemo ovo malo da ubrzamo, ekipo. Ekipo, da nisam kupio veći plug, inače ovo bi išlo, znate koliko sporije. Ali kupio sam ga, tako da sada nam je ovo baš brutalno i završavam posao, znači bukvalno najlaganije. E sad, malo sam ovdje iskrivio, ja ne znam kako sam uspio da iskrivim, ali ne znam, jednostavno krivo je ovdje sad ova strana gdje smo prošli. Ali dobro, u suštini završavam lagano. I sad još nešto sam htio da vam kažem, ajde napišite mi u komentarima da li je bilo lepše oranje sa rajkom i 3 brazde ili sa 595 brazde. Sad ja ne znam, ajde vi napišite to u komentarima da vidim šta je bilo lepše. Ja mislim da su oba traktora odradila, mislim ovaj sad tek radi, nije još završio, ali mislim da rade odličan posao što se tiče toga.
Završavamo najlaganije moguće, zarađujemo pare fino i preko Vune i preko ovih zajebancija što se tiče bašta i ovih vetrenjača. Tako da ovdje smo baš lagani. Pogledajte koliko sam ja ovdje iskrivio, ne znam zašto, ali nekako sam uspeo da iskrivim. To je vjerojatno zato što sam vukao da mi bude uvek da ne ostaje ništa i onda sam tu negde napravio problem. Nemam pojma što sam uradio iskreno. Znači imamo još par puta da prođemo i ovo završavamo, ljudi. Tako da možemo kasnije da krenemo da radimo sve, da se tanjira i da se odradi sve lepo. Ekipo, ovdje lagano završavamo za danas. Trebamo naravno da pospremimo njivu i da odradimo setvu kako bismo imali zaradu. To znate i sami, treba nam nešto da posejemo. Ali da, šta još hoću da mi pišete u komentarima, a to je šta biste najviše voljeli da vidite još od ovih objekata. Recimo, da li hoćete vinograd ili tako nešto da se napravi što donosi pare. Znači, sve što donosi pare, napišite kako se zove mod i napišite u komentaru. Izgradi to, to je zbog toga, dobijaš tako pare i to je to. Mislim da ovaj serijal je napravljen za sve vas, jednostavno znati sami da ste pravili puno predloga, da sam ja to sve prihvatao i stavljao u neke epizode. Tako da mislim da možemo i dalje da nastavimo sa predlozima. Tako da ljudi, šta čekate, pišite u komentarima predloge i da odradimo to kako treba. Ovdje možda nisam baš najbolje poravnao, ali dobro, u suštini nama je bitno da imamo veliku njivu, a to smo sada odradili. Nemam baš mjesto gdje bi mogao da držim ovaj veliki plug, a jebi ga, napravio sam grešku. Nema vez, ajmo nazad na farmu da vidimo dalje šta treba da se radi. Ovo nam je sve puno. Dobro, kod životinja, okej. Trebamo jaja da prodamo, ako je dobra cena. To ćemo sada da pogledamo, ali pre toga daj da operem ovaj traktor malo. Evo ga, crevce i lagano pranje, ljudi. Jaja, gdje su jaja? Odlična cena. Idemo da prodamo jaja, ljudi. Pazite na jaja. Tako, sad ovako, dozemo Rajku. Rajka je bolja za ove poslove. Ne mogu 90 konja da vuku, vrate, najobičniju prikolicu sa jajima. Mislim, ne ide to. Rajka mi je nekako za to, ono, baš kako treba. Čekaj, s ove strane trebam da prođem, okej. Dobro, ajmo, napred, Rocky, napred, ajde. Fino. I ovdje ćemo rikverc. Uop, ajde. Fino. Zakači, ajmo napred, to je to. Sada samo još jaja da natrpamo i lagani smo. Mislim da trebamo da prebacimo, dobro, to je to, ja mislim. Možemo ovo da isključimo i da odemo da prodamo, ljudi. 20 kutija, to bi trebalo da bude jako dobra zarada, tako da sada ćemo da vidimo sve šta se dešava i koliko možemo da zaradimo danas. Zarađivali smo i u prošlim epizodama, jako dobro smo prošli. Ajmo ovdje i ja mislim da možemo ovako nešto. 6800 evra. Čak i nije toliko loše, ljudi. E sad, ja ne znam šta da radim s ovim kutijama. Neko mi je rekao da mogu kao neki desni klik da iskoristim. Ali to nije to, braćo.
To neće, braćo, ne znam šta da radim s ovim kutijama. Ne žele jednostavno da se prodaju kutije. Tako da, ne znam iz kog razloga ne bi mogao da prodam i ove kutije. Verovatno nisu dovoljno pune ili šta već, nemam pojma. Ali, eto, to je to. Ovde smo zaradili još 6800. Tako da smo došli negde na to da imamo okej novac neki, ajde da kažem. I da, ja mislim da možemo mi još malo da uložimo pare, da nešto napravimo, da zarađuje onaj, isto kao što nam rade ove bašte. Tako da ja sam smislio da mi vi napišete u komentarima šta bismo mogli. Nešto da bude zanimljivo, iskreno, mislim da možda neki vinograd ili plastenik, tako nešto, staklenik, kako god. Uglavnom da to bude što bolja opcija. Puno toga smo odradili što se tiče današnje epizode, ali dajte da vidimo šta još možemo. Ja mislim da možemo ove neke njive da kupimo, da prodamo i da malo se proširimo. Sad ne znam šta bi tu bilo okej, okay, inače ove gore brdovite njive su jako zajebane. Ja bi možda kupio ovu ovde livadu i nju zaorao, realno jako velika. Ovde može isto da se spoje dve njive, to bi bilo isto lepo. Možda čak i tri njive, tako da ne znam onaj. Možda ću da prodam bar jednu od ove dve, ili 11-icu ili 10-ku. I onda da uzmem recimo, ovdje imam 14.000, koliko mi je ovo 4.000, ovo je 5.000, tako da ne znam, eto, to ću da razmislim, realno mislim da je to dobra opcija, ova 11-ica je jako brdovita, tako da ne znam, mislim da nju možda prodam, još treba i kreć da se baci na nju, ma prodat ću je ljudi, jer samo ne znam, aha, ne mogu da je prodam zato što imam objekat na njoj, tako da to ne možemo da odradimo, 10-ka, ne može ni 10-ka. Znači mi ne možemo da ih prodamo, ali možemo da kupimo ove ovde. Sad ne znam onaj koliko je to dobro. Ovdje imamo neki krompir, to bismo mogli da rešimo i da malo se proširimo. Znači tu ćemo da kupimo i malo da se proširi to, ovdje da se skine. Moramo obe da zaoremo, znači ovo mora sve da se ore ljudi. I da se napravi tu koliko toliko velika njiva. Koja je ono ravna i gde možemo opet nešto da zaradimo. Mislim da to nije toliko loša opcija. Također možemo i nešto još da izgradimo. Samo da pogledam šta još imam. A mislim da moram nešto, ne znam, tipa kao ovaj plastenik, ne znam. Ovo za sluri bi napravio naravno zato što mogu kasnije da koristim za njive. I to je samo 15.000, a možemo da koristimo ono... redovno posle, 20.000 košta, tako da ja ću još jednom vetrenjaču ljudi negde da stavim. Imamo ljudi jednu ovde, znači jedna je tu, jedna je ovde. Sad recimo možemo pa jednu da stavimo, gde bi ja mogao ljudi da stavim još jednu vetrenjaču, možda ovde negde, no? Ili nemam pojma, možda ovako tu. Opet da bude ovdje jedna pored druge. Ma, to i nije baš lepo. Stavit ćemo jednu ovdje. Evo ovako tu. I sada zarađujemo ljudi još više para. I šta sam ja planirao? Planirao sam ovdje novoj njivi još da izgradim nešto. Također i na ovom delu tu, znači još nešto da se izgradi. Neki vinograd ili tako nešto. A ovdje recimo plastenik, neki jedno 3-4 plastenika, staklenika, ne znam ni ja šta su. Tako da tu možemo jedno 4-5 da ih postavimo i to bi bilo ono baš brutalno. Razmislit ću o tome, jednostavno hoću da vidim i vaša mišljenja. Tako da napišite mi ljudi u komentarima šta mislite i koliko je to isplativo. Ja mislim da ovo... vetrenjača se bukvalno isplati za 2 dana u igri i plus posle nam ono donosi velike pare, znači 300 ovih evra je ono baš dobra zarada i mislim da sam pametno uložio 20.000 evra, tako da to će jako brzo da nam se vrati. Već u narednoj epizodi vidjet ćete promjenu kada dođe novac od proizvodnje struje i od naših
bašta, znači imamo dve bašte, tako da to je trenutno stanje za sada. Parkirat ćemo i 590 i Rakovicu, sve lagano tu lepo. Ovdje, evo ga, to je to. I ovo nam malo smeta, ali dobro, ajde, šta je tu je, zatvorit ćemo vrata i završiti današnju epizodu. Ljudi, zapratite me na Instagramu, lajkujte ovaj video i vidimo se u narednoj epizodi koja izlazi sutra u 10. Tako da veliki pozdrav i pazite na jaja. Ćao!